pomoć velikog broja lokalnih partnera smo se potrudili da dopremo do što većeg broja potencijalnih korisnika. Preko 300 ljudi nam se prijavilo za učešće u projektu, a 69 njih se uspešno uključilo. Konkretno, 32 se zaposlilo, 31 osoba je stekla stručnu kvalifikaciju, podržali smo 6 preduzetnika. Značajna komponenta projekta jeste isticanje stručnih kvalifikacija za naše korisnike koji često su slabo obrazovani i nisu imali značajna radna iskustva. Mi smo svima ponudili da sami odaberu struke kojima bi voleli da se bave. Žene su se dominantno opredeljivale da se bave frizerskim poslom i kozmetičarskim, a muškarci su uglavnom birali kurseve iz upravljanja građevinskih mašina, kurs za varioca ili za vodoinstalatera. Ova obuka za mene znači nov početak, novu šansu da krenem malo drugačijim životom. Kolege su jako prijatne i jednostavno ovaj posao je jako divan. I ko voli stvarno može da napreduje i da zarađuje. Ova obuka za mene znači ispunjenje mojih želja iz detinjstva, jer volim da se bavim ovim poslom. Meni je jako lepo ovdje i dosta sam toga naučila i Sunčica se bori za nas. Hvala joj. Uče odnos sa javnošću, uče frizerske usluge, uče manikir, pedikir i uče masažu, već ko bude hteo, učit će i to. Početkom septembra smo imali lepu ceremoniju dodele sertifikata našim korisnicima. Videli smo veliku promenu kod njih. Svi su bili veoma zadovoljni, ponosni, samopouzdanje im je poraslo i za razliku od onoga kad smo počinjali sa projektom, sada su svi pitali da li može da se uključi još neko iz njihove porodice, njihova deca, jer su ljudi shvatili podršku i vrednost toga koliko znači da neko bude obučen za određeni posao. Današnja svečana dodela sertifikata predstavlja krunu truda i zalaganja koji su naši korisnici pokazali tokom prethodnog perioda na obukama stručnog osposobljavanja i nadamo se da će im ovi sertifikati pomoći u budućem životu i radu. Ova obuka za mene, a verujem i za sve polaznike, označava mogućnost da radimo ono što želimo, što volimo i da živimo dostojanstven život. Ceo život na birou, mnogo sam puta konkurisao za posao, ali uz sertifikat mnogo će sada biti lakše. Mi gledamo da podržimo svakoga koga može i svako ko je motivisan ovako kao i vi. I nastavite ovako da se trudite, napredovat ćete vi i još i više. U merama koje je Fondacija Divac provodila ovom prilikom, korišćen je pristup koji je u potpunosti prilagođen potrebama korisnika i korisnica. Potrudili smo se da što više ljudi se zaposli kod poznatih poslodavaca. 32 osobe su potpisale ugovor o radu, a Jelena je jedna od njih i sjajna je vest da je ona ugovor i produžila i da će ostati da radi u Udruženju poslovnih žena. U Udruženju poslovnih žena volontirala sam godinu dana, a zahvaljujući ovom programu Fondacije Ane i Vlade Divac uspela sam kod njih i da se zaposlim, što mi mnogo znači zbog znanja koje ću steći i zbog radnog iskustva koje poslodavci u velikoj meri traže. Ovo je prvi put da sam stalno zaposlena. Mere za podsticanje zapošljavanja i samozapošljavanja koje Fondacija Ane i Vlade Divac sprovodi na teritoriji grada Beograda deo je programa Nemačke razvojne saradnje koji se zove Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji. Ovaj program sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska manjinska prava i društveni dijalog Vlade Republike Srbije. Podrška koju je projekat obezbedio je jednako važna i samim korisnicima koji treba da se zaposle, ali i poslodavcima koji u vreme korona krize su imali veliki pad prometa, velike gubitke u poslovanju, ali opet od proleća 2021. su krenuli ponovo da zapošljavaju ljude i koristili su sredstva podrške kojim je ovaj projekat obezbedio. Ovo je ogromna pomoć našim radnicima i nama samima, jer možemo da iskoristimo taj period od 3 meseca koliko smo dobili od Fondacije Vlade Divac, da ih obučimo i da ih upustimo u rad da bi mogli nesmetano kasnije, nadamo se od septembra da će situacija značajno da se popravi. Potrudili smo se i da dopremo i do korisnika koji žive na periferiji Beograda, u obodnim opštinama i podržali smo 4 poljoprivredna gazdinstva u Obrenovcu i Surčinu, kao i u Beogradu jedan frizerski salon i jednu autoperionicu. Bavimo se poljoprivredom i stočarstvom. Kao donaciju dobili smo plastenik i to nam mnogo znači. Sa ovim plastenikom moći ćemo mnogo više da proizvodimo i da povećam prihod svojoj porodici.
dolazim iz Progara. Već 8 godina se ja i moja porodica bavimo voćarstvom. Od fondacije smo dobili tarub sa uskočnim diskom koji nam je veoma pomogao u radu. Obavlja dva posla, košenje međuredno i košenje u redu. Čula sam od rođaka za fondaciju Divac i odlučila sam da se prijavim, da postanem jednostavno samostalna sa svojih 19 godina da bi svoju karijeru napravila i da bi nešto u budućnosti napravila. Svoju budućnost zamišljam na još većem prostoru, da zaposlim još više ljudi i da uvedem još više usluga u svoj salon. Sara i salon koji je ona otvorila zajedno sa svojom mamom Sada su jedan sjajan primer dobre prakse kada zaista podrška nađe pravog korisnika u pravo vreme. Za tim Fondacije Divac je poseban trenutak bio kraj, završetak samog projekta, kada su naši korisnici dobijali sertifikate ili potpisivali ugovore o radu ili dobijali podršku za preduzetnički rad. Videli smo koliko to menja njihov život na bolje, njihovo samopouzdanje, odlično utiče na njihove porodice i članove njihovog domaćinstva, a svi ovi ljudi će predstavljati primer dobre prakse i lideri u lokalnoj zajednici koji će pokazati put kojim svi ostali treba da idu.